Veliki pozdrav svima vratići moji, dobrodošli u novi video. Danas sam uhvatio trofeja Soma po prvi put u životu, znači 110 kila Som je pao. Pecao sam ovdje na ovom spotu, nisam se nadao uopšte, znači samo je zateglo odjednom. Onako je stajao u mestu i onda sam, kako okrećem rolu, puni se ona crvena linija dole i onda ja pustim tako 2-3 puta i onda Som krene, onda sam ga pratio. Tako da, je neki pola sata, 32-3 minute je bilo borbe i pao je Som od 110 kila. Nažalost, nisam snimio, zato što nisam se nadao uopšte i onda nije mi bilo tamo uključeno snimanje, jer sam to podesio da mi se ne uključuje više kad mi se uključuje komp i onda nisam mogao da snimim, nisam htio da izgubim ribu, jer već sam potencijalno dve ribe izgubio, potencijalna trofeja, tako da nisam teo i trećeg, tako da eto, to je to. Uglavnom, pokazat ću vam sliku, ovdje ću negdje postaviti sliku i izradio sam za 3 sata 2300 silvera, mislim da je 300 ili 400, ne znam. Uglavnom, stvarno je bilo brutalno i ovaj spot odlično radi. Pre nego što vam pokažem gdje sam pecao i šta, obavezno lupite jedan veliki like. Ajmo ti 150 lajkova, nešto u posljednje vrijeme slabo lajkujete, znači ima, gledate ali ne lajkujete, verovatno ili zaboravite ili šta znam, ali to je vama sekund, tako da ako nije problem, lajkujte pa idemo dalje. Znači, ja sam pecao na ovaj rig, Belog Imperial, 110 kila line, 4x0 udica i Lince Hugeminov 120.09, sa 72 metra lineom. To je stvarno umetnost izvaditi, zato što velika riba može da vas outspula ako ne znate šta radite, tako da ako želite da pecate s ovim rigom, morate znati šta radite. Pecao sam na B5, vidite ovdje, znači bukvalno stanem tu ili još malo nazad, zavisi, uglavnom bolje što više nazad tamo, ka ovoj rupi, ka početku ove rupe i bacam ovamo, znači ka dole. Da li sam rekao sve, mislim da jesam. Idemo dalje, ajmo da zabacimo, znači ja se sada tu nalazim, hvatao sam neke somove, ajde da probamo, znači bacamo na nekih 60-70%, gledajte da uvek bacite ovako linijski u rupu, sačekate da padne bait, kad padne onda krećete, 50 trivial speed sa shiftom i idemo ovako, znači 1, 2, 3, idemo opet, 1, 2, 3 i okrenete onako malo više puta, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I dešava se znači na ovom spotu da se nekad izgubi jig step, što je sasvim normalno, evo sad si izgubio. Znači tu imaju neki prelim i neke zebancije, tako da to treba da imate na umu. To nije ništa strašno, ali bolje da vam bude jig step, znači 80% vremena tu, 90%, jer to je ono što čini da vam riba uzme. Uglavnom, sad vrijeme kad najbolje radi na ovom spotu ne postoji neko određeno vrijeme, ali čini mi se da pred mrak ovako od 6-7 sati počinje da radi. Sad zavisi, nije uvijek isto, nekad mi bolje radi preko dana, nekad mi bolje radi uveče, nekad ujutru, znači uvijek nekako različito. Ali uvijek kad tek dođem na spot bolje radi uveče. Tako da eto, to je to. Ajde da vidimo da li ćemo nešto zakačiti. Ja sam danas baš ovdje razbio silvere, bukvalno. I eto, čekao sam tog Som trofeja, nije došao, možda je dolazio i pre pa mi je spao, nemam pojma, ali uglavnom eto ga, baš lep Som i lepa kilaža i zaradio sam nekih 1100, op, evo ga, prvi, zaradio sam nekih 1130 ili 140 silvera na njega, odnosno na njemu, tako da zaista lep silver, nema šta. Još da je bio u kafeu, to bi bilo još bolje, ali eto, nije bio ili nisam mogu ja da čekam. Pošto uskoro kupujem ultralight spinning rig, odnosno casting rig, tako da kupio sam već ultimu, ultralight, kupujem još mašinicu i to je to. Onda krećemo sa ultralight spinning klipovima. Tako da, ovaj spot je definitivno odličan, znači iznenadio me, baš pozitivno me iznenadio. S obzirom na koliko konstantno riba radi, znači ne toliko zbog trofeja, jer trofej možda vam dođe na bilo kom spotu, ali više zbog toga što riba konstantno radi, sad konstantno mislim iz sata u sat, ne mislim sad stalno svaki zabačaj da imate ribu, već iz sata u sat imate solidan broj silvera i konstantne ribe, što je veoma važno. E sad, da li vam riba uzme, odnosno da li vam riba radi bolje tipa ujutro ili uveče, to je već drugo pitanje, ali veoma je važno da riba radi, znači u globalu riba radi konstantno, tako da
To je veoma važno. Evo, mi smo znači prvi zabačaj imali već jednog soma. Ajmo da vidimo dalje. Kakav udarac, brate. Znači, evo, prvi ozbiljan som u 10 sati uveče, odnosno malo pre 10. Ajmo malo kontrice, Berane. Sad ćemo malo da te zakačimo, da ne možeš da se otkačiš, jer par puta mi se desilo da onako mi spadne riba. Ovo je definitivno lep som. Ima tu 40, kako ne i više kila. Ovaj, i eto, znači, prvi ozbiljan je došao u 2 do 10 otprilike, znači otprilike oko 10. Tako da nema pravila, definitivno na ovom spotu nema pravila, znači može da vam dođe i uveče i ujutro i preko dana i nikad se ne zna. Jedino što me malo nervira jeste što kad mi ovako uzme na malo većoj daljini, mada to dobro, sad nije to neka velika daljina, to je otprilike nekih 30-40 metara, dok ga dovučem bude onako malo dosadno, ali dobro, sad ćemo da vidimo. Opa, ne, 36 kila, pa dobro, blizu 40 kila. Ja sam mislio da ima, boga mi, 40 plus, jer stvarno je bio težak, baš je težak bio. Ali nema veze, lep sam definitivno. Znači za 9 minuta imamo ovaj, njega i ovog malog, tako da ajmo brzo. Nastavljamo dalje dok radi, znači da uhvatimo još kojeg. Ne seri. Ispod čamce je uzelo. Ovo bi trebao da ima tu negde 16 plus kila. Brate, al ga je uzeo. Znači samo ga je potegao ispod čamca munjevitom brzinom. Ovo bi trebao da ima 16 plus. I ima, odlično, odlično. 19 kila, odličan, odličan. Znači to je to. Ono kad krene nestaje, bar neko vreme. Tako da treba iskoristiti to definitivno. Znači čekamo da padne do dole. I onda polako radimo jig step. Evo ga, opa, još jedan lep. Sine. Ovo je još jedan lep som. Definitivno, brale. Definitivno. Evo ga. Opa, 18 kila, odlično, odlično, idemo dalje. Znači bacamo ponovo neki 70% otprilike. Kakav udarac je bio, brate, kako ovo volim kad udari, onda zzzz, to je nešto najjače na svetu. Ajmo jedno 5-6-10 kontri. Sad ćemo da vidimo kome ćeš ti da se otkačiš, prijatelju. Kao što vidite, spot radi više nego brutalno. Znači, samo je važno da mu pogodite trenutak kad radi. To je sad ovaj trenutak, dok li će trajati, ne znam. I važno je da što pre zabacite ponovo, izvodite ponovo i tako dalje, sve dok riba radi. Ovaj som ima, 25 kila bi trebalo da ima. Po mojoj nekoj proceni. Ovaj, s obzirom na težinu, jer one od 16 do 18 kila se lako okreću, tako da ima 22 do 26-27 kila sigurno. Evo ga som, odličan, odličan. Znači ovdje ćemo ovako. 28 kila. Ne, ja se mora. Ne, diže se samo, nema. A može i pa. Pusti štap kad budeš ustajao. Pa kažem da moraš štap. Pa moraš ugasiti engine. Trofej, trofej. Nije trofej. A, rekao sam 70. Okej, braću moja, to je bilo to što se tiče našeg pecanja. Vidjeli ste spot, definitivno lepo radi. Tako da, ajmo da vidimo koliko smo zaradili silvera za nekih pola sata pecanja. Nije loše bilo. Ovaj, riba nam je stala malo da radi, taman kad je došlo pola sata. Ovaj, evo ga, zadnji som, znači, odnosno prvi kojeg smo uhvatili. Uglavnom, ajmo da vidimo. I evo nas, braću moja, kod Fish Marketa. Ajmo da vidimo koliko smo zaradili silvera. Znači ovako, to su te ribe koje smo uhvatili.
23, 33, znači 317 silvera za pola sata, što je sasvim odlično. Znači ovdje po satu ispod 500 silvera teško da može da se zaradi, ali eto, 317 silvera za nekih 30 minuta, mislim da je to sasvim, sasvim odlično. I to smo random došli onako čisto da snimimo klip vezano za trofeja. Uglavnom, to je to, prodat ćemo sve ove ribe. I hvala vam što ste gledali video, ako vam se svidi obavezno ga lajkujte, jer zaboravljate da lajkujete video, ne znam šta se dešava sa vama, ali uglavnom nekako gledajte video i valjda koliko su dobri video i vi zaboravite uopšte da lajkujete, tako da nemojte zaboraviti da lajkujete, molim vas, znači to jako puno znači meni i ovom kanalu, tako da makar lajkujte ako je ništa drugo i to je to. Lepo bilo i da se nešto komentariše, eto, da se šeruje, znači sve to može da bude plus ovom kanalu. Tako da eto, to je to, braću moje, hvala vam što gledali video i vidimo se u nekom sljedećem. Ćao!